Dobar dan, direktore. Ja sam došao da vas pitam za ove četiri plate što mi dugujete. Znate, mislim, ja sam otac, imam četvoro dece i peto evo na putu. I ženu imam kući i babu. Na Havajima. Na plaži. I samo je potreban novac preti mi će mi izbaci iz stana. Molim vas, djevojčice, ti si skoro punoletna, trebalo bi da znaš da to ne ide tako. Napišeš pismo i si čekaš odgovor. A ja sam napisala već dva pisma i nema odgovora. Vidi tu nekako je drska. Djevojčice, čuli ste šta smo to rekli? Tamo sam tu vrata. Hvala puno, doviđenja. Doviđenja. Zdravo, mama. E, znaš šta su rekli, mora da platimo ovo. Šta da platimo? Džački dinar. Mi nemamo novaca za to. Katastrofa, vada će tata da donese par. Mama, ja sam pravila za stipendiju. Kako je, ja ne mogu više stvarno ne znam. Primit će tata plat, ne brinu. Evo ga tata. Bez da sad. I? Primio platno. Pa primio sam, džavala sam primio. Pukla tikva, još ću otkaz da dobijem.